idemo na licitaciju brzo, da im koliko imate dodira sa realnim životom i onda vam delim svoje poklone svakome po tabla koji su stvarno vrh, ali ćemo poklone od sada delimo, to sam odlučio, po uspešnosti u igrama. Eto, Ivana je dobila aviju kartu. Po zasluzi. Ko je najbolje, ko je najbolje ubacio, Keksić će da dobije naočare, cepter i itd. itd. Ajmo da vidimo pet pitanja iz realnog života. Je. Koliko metar ima santimetara? Bože. Treba odmah da okrenemo. Pa čim napišeš? Kod svi napišeš. 100. Ja sam prepisala. Ne znaš. Nije 1100, smanji nulu. 100, bre. 100, čudje. A to je završen pa. Vidiš da su zajedni. Završen pa. Sve jasno. Sve jasno. Ne, ne, ne. Sve jasno. To je ona, da. Sve jasno. Što govori? A nije neko zna. Gledaj, maco, zna. Ljubav, ovo je 10 cm. A ne za te foru, ljudi. Opet misli od mene. Ali ne može, zamisli kako bi bilo glupo da je samo ona pogrešila. Da. A iskreno. A ja kažem završen pa. Za sve je metar 100 centimetara, samo za njih je hiljada. Ne, ja sam pogrešao, on je želeo da sudjeluje u tome, da nešto nekako. Ajmo dalje, ajmo dalje. Ajmo dalje. Koliko košta... Pazi, koliko košta litar suncokretovog ulja? Koliko košta? Litar suncokretovog ulja. Koliko košta? Litar ulja. Ne razumijem. 120, 50, 85, 100. Pa nije ispod 200 garant. Koliko je? Bravo, Macu. 220. 220. Da, da, poskupelo. Boga mi. A koliko si ti ko je pisao? 50 dinara. 180. Stanija, draga, ti si u dolarima pisala. Da, u Americi. Kako je krenulo, bit ćemo u Srbiji bolje nego u Americi. Odećena zemlja. E sad, koliko košta intervencija u gradnje silikonskih grudi? Plus minus, naravno. Pa dobro, to sad zavči ko imaš. Tako je. Moja ovoliko košta. 3, 4, 3. 3, Maco. Ja sam plaćao 4 ovo jedno. 2,5. Da, kod mene košta 2,250. Ovo je od do. Od do. Da, da. 2,250, znači opet najbolji. Dobro, od do. Bravo. Idemo još dva pitanja. Koliko košta kilogram šećera kristal? 80 kilogram. 120, 80, 100. 115. Okej. Stanija najbliža. Bravo, Stanija. Bravo. I, ajde, ko izlazi? Koja je cena Dom Perignon šampanjca na nekom beogradskom splavu? Ne, po nabavnoj ceni ili ako sednemo se pare? U se pare sedješ, ne po nabavnoj sad. Ne, ne, ne. Ljubiča šta, nije, jel? Jeste. Ne idem na splavove, na. Jao, mučeni. Ne pijem šampanjac, ne pijem šampanjac. Da. Šta mi je 60? 70.700 evra, x. Zna muškarac, 79. Bravo. Znači da to je to. Bravo. To je to, zna ko plaće, realno. Ljudi, dobri ste, stvarno, imamo. Znamo i šta se dešava od splava do prodavnici, realno. Znači, nije vas poneo uspeh.